Ausiću, vidi ovo. Društvena igra. iPhone, brate, iPhone! Danas, kad se pogledam s prozor, mislim da je pao sneg, zašto je sve bela, u stvari je magla samo. Koliko ja volim maglu, to smo u nekom filmu zombi, brate. Kako je dobro, brate, gledaj, zgrada se ne vidi cijela. Kada bi svaki dan ovako bilo vrijeme, ja znači ono, uživao bi. Idealno, brate. Nije ni previše hladno, a taman jakno. Danas je nedelja, trenutno je 22 stepena. Znaš ako već kad radi uvod? Da, uvek kažem ga sati. Koliko je, 10 sati, 47. A lepo možeš snimiš to. Lepo sam snimio, majke. Oblačimo se, brate, krećemo u akciju, čuli ste uvod. Nisi god čuo uvod? Ne. Nisam ni ja, brate, trebam još da ga smislim. A verujem da je dobar. Crni petak je početak novogodišnjeg shoppinga. Svi proizvođači smanjuju cijene i ljudi lude. Troše para na sve, kupuju brdo novih stvari. Shopping je bukvalno postao hobi. Ali ako stalno kupuješ nove stvari, znači da nećeš imati gdje da ih staviš. I zato se stare stvari bacaju napolje. Ja i Veske smo odlučili da vidimo šta ljudi bacaju u ovom periodu godine kada se kupuje najviše stvari. Mene sam moto. ja se jako uzbuđen, sićemo akcije, znači apsolutno one osje sromote prođe, nema. Sa mnom, a? Tako je. Kad mene vidiš, više ništa ga nije sramota. Meni je taman, brat. Gledaj, vidi koliko je. Znaš ko oni se mirac. Gledam senku, izgleda ko ninja kornjača, brate. Provaj kako se slajdi u dobru rukavicu. Ovako, hop. Ja bi da su meni male. Kažem prvo mjesto da ćemo baciti ovo smeće. Ajmo, snimaj nas u trinija, kada da se vidimo. No. Oh my god. Ajde, Veske, vidimo šta ima, trpaj. Nijemo ništa, neki stiropor, čega je ovo? Da, trpamo. Prva kanta pregledana, ništa posebno. I bat... Slušaj ovo. Malo pre sam prdno sa kavicom. Ovo ja. Ako se neko nešto bude pitao, kažemo mi smo privatna inspekcija, radimo neprofitno pregledavanje. Oh my god. Osa, ne treba se grejati na struju, gle ovo. Znaš kad bi neko bacio papirne kese na selo, ovo za potpalu, brutalno. Idi osjeć. Ovo je tvoja veličina. Nije. Ne, nije. Nije ekstera, mogu da pogledam. Uau, smrdi na kiselo nešto. Ovo neko s kuhinja bacio. Sva što ljudi baci? Taci. Nešto. 100 komada. Gledaj ovo. Nenače to, bre. Treba skupljati. Aj, nosim ovu kutiju, skupljamo. Ajde, bre. Fuj. Brate, nije ni načeto, pa nije ni prvi načeto. Ej, gledaj ove police, ovo da sam padio našom laganu bi odmah kući. Evo što možeš da položiš, evo što možeš da se iskoristi za nešto. Stvarno, ovdje baš ljudi puno bacaju stvari koje mogu biti ogrlo lagano. Ovo na selu se nikad ne bi bacalo. Inače, ako se grejete na peć u BG-u, ubijiste dva kontejnjera, brate. Ne mogu da verujem da neko nije iskoristio svu pastu. Pogledaj to koliko je ostalo. Pogledaj koliko je ostalo. Fuj. Ja to iscelim do maksimuma, ono. Ponosno, sada smo našli ovaj kvalitetne čaše. Ja sam od uvijek želeo da radim, bilo bi sramota. Iskreno, ja sam mislim ako bit će okej, okay, zanimljivo. Brate, ovo je jako zanimljivo. Prvi kontejner mi se već ono brutalno zabavljamo. Dobar dan. Slika s vama, čao. Može, naravno. To je najbolje, prijatno. Ljudi, hoće se slikaju s vama kad ste ovako i ne mogu. Evo, privatni, fanovi naše privatne inspekcije. Idi, vidi se, već mi smo glas naroda, narod ceni ovo što mi radimo. A ljudi, naišli smo na baš dobar plan, gledajte sad ovo. Sine moj, bokam bi ubio za ovo da stavi kod krava. Da. Skote selotejpom je neko lepio. Sve rešava selotejpom. Selotejpom zalepio, bradare, curi. Fuj, curi voda. Ovo kože od Sky, a? Ne glavu stavljati, lice. Ovo je udobno, brate, vešće lez na mene slobodno. Ima mjesta za dvoje vešće. To ko na Titaniku, bilo je mjesta, ali tako? Da. Brate, izolacija, guli glava. Gle, izolacija. Šta se baca ovom dobro? Gle, ovo, brate. Bre, možeš sastaviti, aj nas sastavimo nazad. Aj sastavimo kauč. Ajde, brate. Ja mislim, Veske će ovo biti serijal. Ništa čudno da se vidi ovdje. A to mi je najbolj dan u životu. Ajmo, Veske. Što je udoban čovječe. Hoće li Djokovic da taj poen? Jao, ovo bi moj deda dao. Pa gdje gledaš? To je bilo imitiranje plastik ljudi na kauču. Znaš kad bi neko ovo bacio žedniku? Nikad, brate. Pogledaj, jesi ko neka baba. To? Ajde, se potpišemo, brate. Ovo dobre pastelne boje, ja bi se ovim slikao kući. Majki mi, moj čal ima ovakve pastelne boje. Ajde. Puno do vrha boku.
Voliš taj miris? Meni ne smeta. Kad me udari odjednom, otvorili su mi se sinusi. Idemo do drugog kontejnera. Svrbi me iza glave, počeši me, nemoj se češi svojim rukama. A, dobre. U, neko baca smeć. Uhu, hvala čiko. Šta smo to dobili za novu godinu da imamo već? Deda mraze, deda mraze. U, nešto je strunulo unutra. Aj, joj, veske, brate. Tamo negdje u kuhinji na ormaru gore. Da, da. Šta mi še, ima CD unutra? Ne već da ima. Ima, 100%. Nema. Ovo je možda na baterije da ide, brate. Puno majica. Kod nas na selu se osve nasleđuje s kolona na kolona. Ovi koji zvučnici, čovječ. Ovo ti je čista reciklaža. Već bi snime tri klipa od toga. Tirk iz miomljena boja. Stavi taj kajš. Ti dobar. Veski pomaži. A gledaj koliko mi fali do prve rupe. Čekaj. Oj, oj, koliko fali. Ajde samo. Ne, na kraj ne, ostavim bez mazdu. Ne, ovo što bi mi... Onesvestim se. Već ću izaberi jednu kartu. Aj crvenu mi je sad. Ne, moj brat. Neku, ili crvenu, ili plavu, ali bilo koju. Aj crvenu. Pogledaj koje je. Jesne, danas. Nemoj mi reći koje je, budal. Što? Treba da ti odradim trik, brate. A nemoj, manim. Ajde, aj još jednom, evo, sad izaberi baš koju hoćeš. Spontaj parket, lasni parket. Izaberi koju hoćeš, već. Spasio parket u kontejner, gledaj. Što me već ignoriše? Ja kad vidim parket, ja se jako uzbudim, znate. Aj god se ja iz tom odradim trik. A nema food, je sto pipam. Niko ne znam podržava moje trik karijeri. Triki može biti triki, a ja ne mogu jedan trik da pokažem, nije fair. Ajmo sljedeći kontejner. Ajmo. Mi smo rekli u kom delu Beograda smo. Na Novom Beogradu smo. Na Novom Beogradu smo inače. U blokovima. Čista, vidimo korištena. Ja se nemoj dirati. Sad ću dokazati. Nemoj! Čekaj, idem po onu pastu pa da nacurim. Nemoj! Evo ona katana iz magazina. Neko se napazario za kuhinju, novo kuvalo, nova ringla, novo panel. Ostao neki jes od Black Friday, vrat. Uuu, ovo za mikrofon, dobro. Nemoj za uđut. I'm a spiritual, lyrical, skipping and flipping. 2019, pa zar već baci se kalendar, nije ni godina gotova. Neki petrole i smrdi. Ljudi, nisam imali mnogo sreći s ovim kontejnerom. Imao fijoke, brate. Fijoke? Šta je ovo? Znaš šta je to? Bračni krevet. Ja mislim. Bukvalno bih mu da ložim dva dana bez problema, ono pećicu naložim. Veću šata vidiš u daljini. Vidiš slike ono tamo, ono što se bere. Auuu, brate. Moramo nešto se zanimljivo naći. Ovo nemam pojma šta je, ovo će biti zanimljivo. Kamenje? Da. Neko renovirao stan, kontam u Đakovima, isto napolje kamenje. Da, ali ovo kao neka ploča, brate, što je ovako? Armatura, a? Ako pogledam da imam fali, onako kocka cijela. Da. Neko voli da gleda filmove. Gleda lopta, gleda šta je pored. Da. Oj, oj. Oto! Ovo je za tebe! Kada probaš? Nije to za mene. Epic fail montaža. Ovako. Ćao, ćao. Ćao. Koliko smo poštovani u svom kraju, ej. Stvarno, smo cele više komada. Gle, helium, brate. Ne. Gle, ovo! Asića. Koji su broj? Ima neko zeza, brate. Evo ti cipel, ne moraš da kupuješ. Kao ono krenem da gledam, brate. Au, male su mi. Brate, ovo je, nemam da verujem. Ne, polika kesa, ja mogu da stanem. Neko dete i poželao ovo da ima kuća da si igra. Kako funkcionišeš? Aha, to je od sedište za decu. Aha, dobro. Skonti kolika kesa, možda ja da stanem i nula da ono. Je siguran? Pa jes, ja sam ono nešto bao. Ako je vesio da našo cipele, ja ulazim. Ko zna šta tu možda se nađe sve. A u siću vidi ovo. Društvena igra. iPhone, brate, iPhone! Gdje je iPhone? Da li, realno. Pesću, guraj me, brate. Ne, ovo je tako. Rave, brate. Što je to
radio? Ne znam, pogodio me rave. Inače, on ima 25 godina i on ima 25 godina. Siće, opet neka društvena igra. Ne mogu da verujem da ljudi bacaju ovako u društvene igre. Neka baca knjige ljudi. Neka mačka. Špil novac. Cash! Cash! Daj, neko bacio cash! Kako si njemu dugaški ruke da to do? Ja ne mogu da verujem. I got bands, I got bands. Ostavi meni malo. Da, ne veći. Evo veske, ostaje sam ti malo. Yeah. Zašto je ovo tako zabavno, brate? Če ovo postaje toliko zabavno, šta će biti u sledećem, šta će biti u sledećem? Da, brate. Češ mi nos. S desne strane. Znači, Vesi će skuplje tablice. Daj mi se nađem tablicu, bro. Ne znam, ja mi za to ilegalno bacam tablicu. Radim ozbiljom poslom. Ovo neki dobar kontejner. Šta je ovo? Neko bacio nanu. Šta je ovo? Šta je paradajz neki? Ovo sveža kifa, brate. Nemoj, ne, beži. Nije sveža, jedan 4 dana. Vidi koš. E, da smo sad ponali onu loptu, mogli bi igre basket. Vidi tavu što je moć. Aj Veske, ubaci koš. Gađi kontejner, ja ću uzeti. Iskreno, mogli bi malo da pokupimo smeće. Ovo što ovo ljudi bacaju pored. Ja, bukvalno, gledaj, 3 metara dalje kontejner. I ovo neki plan evakuacije, šta je ovo? Ovo. Kontejner. Izdvojeno za... Izdvojeno za carinje. Ho, prazno. Jel ima nešto unutra? Pa ne znam. To je za potpalo materijal. Zamisli kako to neko lepo upakuo i bacio. Da. 4x4, drive automatik, 10.000 evra. Konačno sam nešto našao u svom stilu. Napajanje za sijalice. Kontom izgorele. Sve neko spakuo u kutnici. O, nekorišteni gel za kosu. Ne, nije to gel. Ne, Dario, fuj. Nemoj! Nemoj! Pa ko da je crkva unutra, pa šta vrate stoji u smeću? Klibe. Ovo bi više lepo. Pa hvala, brate. Uči ja. Nije problem. Ajde, veski kako šiška stoji. Sve si potrošio, kako si ti drug. Pogle, potpuno sveš hleb. Nemoj. Ovo je baš pun ko brod. Ovdje najviše mlijeka i hleba ima. Ovo je radi narod. Zdravo. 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 E, lep ste patofne. Pa si rekao za moje patofne. Ovo god su napred za osmi mart. Nema kućanu crevo. Kako se tako ukočilo? Ušinulo se, ko zna to mi. Ok, Dario je stavljeno u govnu. Upozorio sam. U sredinu patike. Ti si ovako stavljeno, ovako sa ovom malo, vidiš? Ne, ja stavljam opet! Kako si džubar u stvari, ja. Šperam što dođe kući tu baci, da ne vidi žena. Gle šta je? Oj, ovo te nećeš tek. Redovno baca, a? Gledajte šta je. Za malo. Ja mislim da to je to, ali ajde imamo šta još ima. Ima još do kuće kontejnera, kog hoćeš. Već se razbolao, ali nije od kontejnera nego od nas. Uuu, Lego igračke! Nemoj pričat. Neću, zašto je samo kutija. Evo, ove sve. To je zamrzivača. Sići, šta si ti odavde? Ovako bi bio Simo, šta bi izdao? To kao koliko treba se ledi. Ja bi bio svinja, verovatno. Šta si ti, Veski? Ja. Goce ovaj paradajz. Ja bi bio, verovatno. Ba, ti si takar i betina, noće ono žešće. Betina. Som. Gledajte ljudi kako se poštaju. Sređivači ulica. La, siće. Šta mi še, ima nešto u natkast? Trenamo goce, ovo nama fali stanu. Imamo se. Došao stano je, vidite, došao stano je. Stano je špionira. Ovo sad soka su skidali. Alala. Ja bi ovo stavio sad na majicu, izlomi kul, brate. Moguće nekog da ovo sve da sad drži u stanu, ne mogu da verujem. Snimili smo dovoljno za klip, međutim videli smo 5 kontejnera kao, ajde da vidimo. Što znači da želimo ovo da radimo i bez snimanja.
gle brate, kraljevski organ, brate. Gle koliko je dobar. Per je skup. Znaš kako ovo greje, brate? Sad bi za grnu da ne smrdi na govna. Jackpot ljudi, 9 kontejnera na jedno mesto. Pa evo nešto za mene konačno. Jao, sićo, gledaj. Gle, pogledaj sićo šta sam našao. Neko je za meno, kontam da su stavili novu tabu. Ajde zavrnemo nazad. Ajde brate, tako ajde. Dobro izgleda. Ajde vidimo ispod šta je prvo. Wow, kako lepo. Premušteno sam. A ne, moram što brate. Što je za zavrne? Ja ovo ne znam da zavrne vesiću. Kako ne znam. A voliš to? Ovo jako volim zamjena. Ja smo sad radili vesiću ništa. Vraćamo natrag osigurače. Dobra sedačica. Ovo je jako udobno brate. Nema više kontejnera za nas. Nema tamo vidim još dva, ali vratnih nećemo gledati. Da. Vesiću zajedno da bacim. 3, 4. Kraj.